I pozdrav svima ljudi, danas se nalazimo u još jednoj epizodi Up Gaminga. Znači, ljudi, igrat ćemo Traffic Raider, a i imam još vesti da vam kažem šta će se sve dešavati. Znači, kupio sam i to ovaj motor, mnogo je dobar, nabuđen je do kraja. I pošto ne možemo da radimo ni jednu misiju, malo ćemo se voziti. Želim samo da vam kažem da kada počne sezona petardi i to sve, da će biti dosta klipova, znači bit će zaliha petardi, bit će testiranje pod loncem i to sve, znači planiramo to da bude sve ludnica. Znači tada će biti klipovi snimani sa kamerom, neće biti nijedan snima sa telefonom. Jer stvarno telefon kad se snima je kvalitet, mislim, užasan, a mi hoćemo da to sve bude super. I tako da jedva čekam tu sezonu tih petardi, ljudi, i već sam počeo da pravim spisak šta, koje ću petarde da kupim. I počeo sam da kupljam parima 3000 i to je sve vrh. Pišite mi u komentarima koje petarde vi imate, koje petarde mogu da kupim, neke jake ljudi su obavezno to da napišete, da ja znam. Idemo, vozi Miško. Inače ovaj motor ide, mislim, 220 nešto na sat. Ajmo. Vozi Miško. I dižemo ga na zadnji. Opa, ne smemo mnogo. Znači, ljudi, izvinjavam se što nije bilo nekoliko dana klipova. Ja sam bio zauzet oko škole. Imali smo kontrol iz matematike i tako to. Pa sam morao da učim. A imao sam neka posla. Znači, ljudi, počeo sam, kažem, da skupljam pare za te petarde, pa sam radio kovšilku, cepo drva i tako sve, da se to zarade pare. Ne, jebe mi ti Milu, jo, ne da suje. I evo, 20. koji je 7. nivo, i ljudi, igrat ćemo partiju broj 2. I vi mi pišite u komentarima ako želite ovu igricu da snimam, jer ja mislim da je igrica dobra, ali misije su još bolje, ljudi, znate kako se ja nerviram u misijama, zato što su misije preteške, znači da ovako, da dobijam ovaj bonus na kolima uzastopno 40 puta. A vidite, znači ja sam jednom stigao do... Znači, ostalo mi još 10 automobila i pao, ali zaista sam taj nivo prešao. I sad mi treba motor, neki od 150.000 da ga kupim, joj. Ajmo, vozi. Vozi Miško, crnu limuzinu. Znači, rekao sam vam to obaveštenje, da znate, znači, za novu godinu će biti naravno i gameplaya i sve će, znači, da bude, ali bit će i klipova o petardama, jer ja petarde obožavam, znači, to je nekako bez nova godina nije bez petardi, znači to... Znači vi pišite u komentarima koje vi petarde volite, pa ću ja da vidim da sam ja to stavio na spisak. Inače, ako možete, pišite petarde iz zone iz Oriona, pošto u Guči da ja živim, prodaju jedan čovek u... Mirno, već sam nema on sve, ono,
Mislim, ima poneku ono, dinamitka i to, ali nemaju sve. Znači, ako možete, pišete iz Oriona, pošto Orion ima u Čačku, ali tamo može da se ide bez ovih roditelja. Tako da je to super. I tako, odigrat ćemo još ovu partiju, da ne bi ja mnogo dužio oko toga. I izvinjam se ako čujete neke zvuke pozadine, to neki komšija s kultivatorom lomi, a i kučava je, tako da... Da vidimo koliko je maksimalna brzina. Za sada je 210, beži bi tamo mušice, o, 227, joj, mušica mi je na ruci, uf. I jebe mi ti mušicu u pičku, joj, joj. Odigrat ćemo još jednu, mušica je kriva. Jebe mu je u bence. Mušičar, kako sam se sad iznebio, ne mogu sam da prođe. A da, vidite, otključala mi se ova nova opcija, da vidim ima li šta pored mene, da bi mogao da pretičem, to je znači, ono, super. Ne, ne, ne. 5, 7, 100, 8, 100, 1000, 1300. To 5, to 6, 6, iiii, jao, ništa ljudi, to bi bilo to, nadam se da vam se svidio ovaj klip i ova moja ideja za petarde što će biti na ovom kanalu, a mi se vidimo u sljedećem klipu, veliki pozdrav za sve vas, ovo je bio Aleksa sa Able Gaming kanala, i da kažem sam rekao, ako se ovaj video svidio, ostavite like, da, like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu, veliki pozdrav do tada, i to bi bilo to, pozdrav, pozdrav.